Ja mogu da kažem da je realizacija budžeta dobra. Možemo da budemo zadovoljni, ali nam ne daje nadu da ćemo od 2013. imati više para. A imat ćemo sigurno više potreba. I zato želimo da i dalje vodimo odgovornu budžetsku politiku. Lako je naduvati prihode i izaći u susret korisnicima, odnosno njihovim potrebama. Ali je vrlo teško posle to realizovati i u toku budžetske godine sve to platiti. Zato smo mi u 2012. tako ćemo raditi u 2013. godini, vodili krajnje restriktivnu budžetsku politiku, potpuno uravnoteženu, sa realnim prihodima i gledali da na rashodnoj strani podmirimo skoro sve potrebe budžetskih korisnika. Ima ih naravno više nego što možemo da podmirimo, ima ideja koje su neodržive i tako ćemo planirati budžet za 2013. godinu.